Pozdrav svima. Imamo ovako neki spisak učenika, imamo predmete i imamo prosek. Hajde sada da vidimo kako ćemo ime učenika obojiti u zavisnosti od proseka koji je ostvario. Znači, conditional formatting, manage rules, new rule i sada idemo use a formula i reći ćemo ovako, jednako m2, u stvari stavit ćemo prvo ovde. Jednako dovoljan. Format fill naranđasti, ok, apply. New rule. Dobro, već je obojio pošto odgovara tom kriterijumu. I sada ćemo to sve da formatiramo. I sada, idemo ovako, kako se menja prosek, odnosno kako se ova formula update-uje, tako se i ovde menjaju stvari. I ovo je naravno vrlo bitno ako hoćete da uradite ovo upravo što sam ja. Ako ne želite da gledate ovde, već želite da vidite ovo ovde. Što se tiče samog načina pravljenja tabele, znači rekli smo VLOOKUP, ran between 1 i 20, ne 1 i 20, već 1 i 40. Da vidimo. Jer tako sam napravio da mi bira, da tu bira sam vrednost i ocena, da ne budu jedno kao raspoređenje od 1 do 5, nego da bude različito. S druge strane, mi možemo da dodamo i jedinicu ovde, pa ćemo reći ran between 1 i 41. Pa da, 41 već stoji. Ok. I kao što vidite, čim imamo nedovoljne, odmah se to drugačije manifestuje. Pošto za nedovoljne nemamo da je nedovoljan, vjerojatno bismo stavili nešto drugo. Ok. Što se tiče samih ocena, to je to. Što se tiče proseka, naravno count ifs, znači ako u ovom delu ima makar jednu jedinicu, stavi nedovoljan, a ono što možemo da stavimo takođe jeste da ako ima 3 ili više jedinica stavimo ponavlja, ako ima jednu ili dve stavimo nedovoljan, a da sve osim toga bude prelazna ocena, odnosno prolazna. I kako smo definisali prosek? Pa prosek smo definisali upravo koristeći VLOOKUP average-a, ovog ovde, i naravno koristili smo jedinicu. Eto, kada se koristi jedinica, ako se setite primjera koji smo radili na samom početku, kad smo radili progresivni porez i procente za proviziju koju neko dobije u zavisnosti od broja prodatih knjiga ili šta smo već naveli. Tako da, evo, to je taj slučaj, da ne bismo pisali 1,51, 1,52, nego smo stavili ovdje ovako opisno, do 2,49 je dovoljan, do 3,49 dobar, do 4,49 vrlo dobar i preko toga odličan. Tako da, eto, to je taj primjer. Hvala na pažnji.